Gde ste, ljudi? Danas ćemo snimati obaveštenje mojeg kanala. Pišite mi šta da snimam, ne znam šta snimam. Snimam Clash Royale. Da li da snimam Left 4 Dead? Da li da snimam ovaj Zombie Age 3? Da vidite da ću snimati sljedeći klip. Svim ne. Znam što snimati. Dajte mi da li da snimam nešto sa Sonyjem. Da li da snimam primjer, probaj da ne zapevaš, probaj da ne nasmeješ, neku reakciju na nešto, ne znam što da snimam, nemam ideje. Vi mi pišite u komentarima, a mi recite, a ovo što sam ja da pokačem s vama je onako nešto. Ljudi, molim da mi dajte lajkove, treba mi pare, zato što moram da kupim kameru da bi vam lakše snimao video. Treba mi neka torba, a ja nemam para. Nema pare. Šetio se sve. Ima pare, samo sebi. Ali treba mi zato što... Ne znam nije. Sam mi, treba mi dajte mi like. Ono da vam prekažem pre početku. Dajte mi like, dajte mi subscribe, dajte mi share. Zato što treba mi pare za tu novu torbu i za nove kameru i za sve novo. Ja nemam. Imam, ali neću da sedim te moje pare. Za YouTube koje dobijem, to su moje. Već imam dovoljno moje, ali trebaju mi. Onda je ovo neki kratak video, malo obavještenje, da znate. A mi, ljudi, završavamo ovaj klip. I ljudi, to je to. Ćao!